Dragana Mirković je velika zvezda, ali ne ponaša se tako. Dragana Mirković sa suprugom Tonijem uživa živeći u raskošnom dvorcu u Beču, koji je kao iz bajke. Svoju privatnost i porodicu sačuvala je od javnosti, a već je poznato da njena deca ne žive živote dece poznatih, ne eksponiraju se, već ulažu u obrazovanje i svako je krenuo svojim putem. Veliko poštovanje, dobrodošli na kanal Srbija Info. Iako pevačica vodi luksuzan život i živi poput svetskih zvezda, i dalje je ostala dosledna sebi. Prirodna i opuštena, ali i domaćica po potrebi, koja smatra da je sramota da žena ne zna da kuva. Za Draganu i njena kućna pomoćnica ima samo reči hvale, a s njome godinama. Draganu poznajem čitav život i odmah mogu da kažem da toj ženi pare ne udaraju o glavu. Ostala je stabilna i normalna pored svega što ima, a ima sve na svetu. Ja sam Draganu i Tonija služila godinama, ponekad sam im čuvala decu kad su bila mala, dok je Dragana nastupala. Šta da kažem za Gagu, koja me je tretirala kao drugaricu. Jeste da je zahtevala maksimalnu čistoću i higijenu, ali to se valjda podrazumeva, istakla je pevačicina kućna pomoćnica. Ona mi je mnogo pomogla u životu. Vodila je moju porodicu i mene na letovanja, zimovanja, mom sinu je kupila auto, gledala je moju decu kao da su njena, sve nam je obezbedila, izjavila je ona.